Evo nama Rade Tarajevića, kako ste Rade? Pa šta da kažem, uvek sam dobro. Imam tu vrstu razmišljanja, mišljenja mozga. I znači optimizam. Pa da, to tako ide. Da, je li to zbog Sremice neki ili? Pa uglavnom zbog Sremica je najčešće, ali što kaže, može i drugačije. Evo, mi smo ovdje pričali, smo dolazili ovamo, pa koleginica kaže da obavezno porazgovaramo o tim sremačkim, kako su i specialitetima, ima tu i ljutih kulena i raznih kvasica, tako da li je Sremica ljuta ili je slatka? Pa da vam kažem, kako kad, nekad ljuta, nekad slatka, šta znam, prvo je ljuta, posle... pa dobro, mora prvo da se naljuti da bi se posle opustili. Da, izađe na dobro uvek, uglavnom izađe na dobro. Da, uglavnom mi se šalimo, naravno pesma se zove Sremačka i radi se upravo o tome, je li tako? Da, pa Mita Ivanov, moj kolega sa kojim radim, pa bit će 40 godina, sigurno već ima, on je kompozitor te pesme i tako posvetili smo jednom našem gostu koji se tako i zove, kao što je u pesmi, ide i uglavnom, eto, lepa pesma. Da, da. Hvala puno, Rade. Hvala.